Zahvaljujući podršci i finansijskoj pomoći vlade Srbije, Pirot će uskoro dobiti jedan novi, modern, multifunkcionalni prostor u centru grada. Dom vojske i dom kulture disaće kao jedan, jer će zajedno činiti jednu infrastrukturnu višenamensku celinu, kaže Miloš Solić, zamenik gradonačelnika. Iako dom vojske deluje kao da je maltene završen, unutrašnji radovi su i dalje u toku, naročito u onoj sali koja je i kasnije počela. I ja se nadam da će i jedan i drugi objekat biti svečano otvoreni u toku leta. Završetkom ovih radova Narodna biblioteka dobija 900 kvadratnih metara prostora i po opremi bit će jedna od najmodernijih biblioteka u Srbiji, ističe Colić. Svoj prostor dobit će i druge ustanove kulture, plesne i sportske organizacije. Ceo sprat namenjen je i širenju IT zajednice. Na prvom spratu moram da kažem da već radimo sa IT kompanijama koje su u našem startup centru, pri Rizik centru u Pirotu. Tamo već ulazi jedna kompanija koja ima više od 33 zaposlenih, ja mislim. Dakle, tu se na tom prvom spratu privode kraju radovi, sad je nekako unutrašnje uređenje aktuelno. I zaista mislim da ćemo mi IT sektor razvijati zajedno sa tim kompanijama. To su neke vrste javno-privatnih partnerstva koje, da kažem, istini za volju, pošto se kolaju razne priče po društvenim mrežama, niko nije tamo besplatno, svi oni uredno plaćaju sve troškove i kiriju i tu će grad Pirot prihodovati. A na onom prizemlju mi ćemo imati smeštenu turističku organizaciju. Pa mislim da turistička organizacija već treba da ima i neki izložbeni prostor koji će biti tu u centru gde će mnogi turisti moći da dođu i da kupe neki suvenir, da imaju suvenirnicu, da imaju malo više prostora. Tu ćemo imati jedan predivan multifunkcionalni prostor gde je bila ona stara kafana i tu želim da odmah sprečim bilo kakve insinuacije ili priče. Ne, to neće biti ugostiteljski objekat koji će biti iznajmljen nekome, to samo pričaju oni koji imaju zlu nameru. To će biti jedan multifunkcionalni prostor gde će u jednom trenutku moći da bude čitaonica, ali sa druge strane, ukoliko nam je potrebna panel sala, velika konferencijska sala, to će služiti za to, to je jedan od najlepših prostora u gradu i naravno da će biti u funkciji svih građana Pirota. Ukoliko se ispoštuje dosadašnja dinamika, sredinom leta možemo očekivati svečano otvaranje Doma vojske.